Dobar dan. Mogu li dobiti sobu? Sami ste? Sama. Želite li sobu s ulice? Svejedno. Izvolite ispuniti prijavu. Hvala. Alo, Štefice. Je li 117 u redu? Dobro, sačekaj gosta. Vi ste glumica? Da. Gostujete kod nas? Ne, došla sam po privatnom poslu. Izvolite. Hoćete li se duže zadržati? Ne znam, možda 2-3 dana. Možete li mi reći gde se nalazi centralna prijavnica? Prijavnica? To vam je tu kod fiskulturnog doma. Hvala. Tražite nekog? Možda vam ja mogu pomoći? Možda. Tražim jednu prijateljicu. Zove se Vanda Kos. Vanda Kos? Da. Čekajte. Vanda. Žao mi. Ne, takvu osobu ne poznajem. Ako želite, mogu da pošaljem dečka u prijavnicu. Učinite to odmah, molim vas. Čekat ću gore u sobi. Vanda Kos. Znate li bar ime njenog oca? Ne. Neku njenu raniju adresu? Ne. Ali sigurni ste da živi tu u Sarajevu? Sigurno sam da je tu živjela do pred kraj rata, do 44. Molim, budite bez brige. Za pola sata dobit ćete adresu Vande Kos. Naravno, koliko je prijavljena. Hvala. Molim. Slobodno. O, zar već? Izvolite. Ali šta je ovo? U uredu su rekli da kod njih nije prijavljen niko pod imenom Vande Kos. Pitali su me hoću li adrese svih ljudi sa tim prezimenom. Kazao sam dajte i onda su mi dali tu cedulju. Pa to je čitav spisak. Da, kažu 4 porodice. Hvala. Koga tražite? Oprostite, jeste li vi Ruža Kos? Da, jesam. A ne poznajete, to jest, da li u vašoj porodici ima neka Vanda? Vanda Kos. Vanda? Ne, moja čerka se zove Julijana. Onda oprostite što sam vas uznemirila. Molim. Molim vas, gde je paviljon broj 4? Ne znam, bit će tamo negdje, na onom kraju. A odakle je ta ženska za koju pitaš? Ne znam tačno, mislim odavde. Nikad za nju nisam čuo. Molim vas, jeste li vi iz porodice Kos? Jel ja? Da. Jok, brate. A stanujete li uopšte ovde? Ne stanuje, zašto mu svi obraćate? Kako ne stanujem? On je jedan samac, stan je moj. Primio sam te na dan, dva, koliko da ne spavaš na stanici. Mogu sutra da ti kažem, Sikter. Meni vi recite koga tražite. Ja sam Kos. Mala, hodi ovamo. Jesi li sama kod kuće? Nisam. Lajf je sa mnom. A tata? Tata je u bolnici, mama je u gradu. Tata prima popodne od 3 do 5. Ima i telefon. Hvala, ti si pametna devojčica. Mesdames et messieurs, devant vous l'ancien quartier Alifakovac. Si vous voulez faire de belles photos, vous devez faire un peu d'alpinisme. Mais en haut, toute la ville est à vos pieds.
Alifakovats est la porte par laquelle entraient jadis dans la ville toutes les caravanes venant de l'Est. Now, ladies and gentlemen, this is the so-called Alifakovats. If you have... Tražite nekoga? Mariju Kos. Treba lupati na vrata. I to jako, ona možda spava. Hvala. Marija! Marija! Biće da je izišla. Hoćete li da je nešto poručim kad se vrati? Ja stanem tu gore. Poznajte je dobro. Pa, već 5 godina. I još se nismo posvađali. Onda ćete i vi možda znati. Ima li ona nekoga, neku rođaku koja se zove Vanda? Ja na ime tražim Vandu Kos. Vanda, Vanda. Ne, nikad nije pominjala Vandu. A vjerujte, pričala mi je sve o sebi i svojoj porodici. I o kumu, i o nekoj Veroniki koja rodila dvojke, ali tu... Vandu. Vandu Kos. Vandu nikad nije pominjala. Eh, onda sam se uzalud penjala do ovog vašeg čardaka. Ni na nebu, ni na zemlji. Uzalud? Našli ste mene? Stvarno. Vi biste mogli da upitate gazdaricu znali za Vandu Kos. I da mi javite telefonom u Hotel Evropu. Vrlo rado. Kome da javim? Olgi Bojanić. Olga Bojanić. U redu. Hoćete li možda da se malo odmorite gore kod mene? Ne, hvala. Umorni ste. Pa i vi ste nekud pošli. Nije to važno. Nosim sliku kupcu koji će platiti na rate. Može i onda pričeka. Hoćete li? Ne odbijajte. Ova kuća je muzejski objekat. Vrijedi je vidjeti. Hajdemo. Skuvat ću vam i kafu. Možda će dotle i Marija da se vrati. Zatek ne znam da li je ovo kulturni spomenik ili vaš stan. I jedno i drugo. Htjeli su već da me isele, ali nemaju kud. Ispružite noge. Hvala. Tako, a sad ćete dobiti kafu. Samo još da vas upoznam. Moja djevojka. Da, red bi bio da si sam predstavim. Ime mi je Luka Andrić. Na slikama potpisujem samo Luka. A ponekad ih uopšte ne potpisujem. Znate li zašto? Zamišljam da će na njima jednoga dana, recimo u nekom muzeju, stajati djela nepoznatog majstora sa početka atomske epohe. Znate... Ti nepoznati su uvek najprivlačniji. Čime se vi bavite? Ja sam glumica. Glumica? Odmah sam u vama osjetio neku magiju, neki... Ostavite. Posle rata sam ostala sama. Trebalo je nešto raditi da bi se živelo. I šta? Slučajno ste baš pozorište izabrali. Slučajno. Imala sam tamo poznanike. Pokazalo se da mi je memorija dobra i da ne izgledam loše. I ja sad računam. Dok ovako izgledam, dobijat ću uloge nestašnih sobarica ili kurtizana sa zlatnim srcem, a posle... Poslije će i vaše ime biti slavno kao i moje. Ne, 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 vjerujte mi, u vama nečeg ima. Kad sam malo čas tu dole naišao na vas, nešto kao da me udarilo u grudi. Vidjeli ste, stao sam kao ukopan. Ne sjećam se. O, da, da, pozvao sam vas na kafu jer je meni potrebno da se povratim. Da skinem sa sebe čin. Kad je reč o kafi, čini mi se da voda već vrije. Vi sad sigurno mislite, ovaj hoće da me zbuni, ali naivan je. A meni je svejedno šta mislite. Glavno je da ste tu i da mogu da vas gledam. Hvala.
Oprostite, malo sam kratkovic. Rekla bih da to utiče i na vaše slikarstvo. Šta vam je, na primjer, ono tamo? Vi kao da pitate ko je kriv za ono. Svejedno, odgovorit ću vam. To je sunčano jutro. A zar ne bi ono tamo moglo biti sunčano jutro? A ne, to je uzbuna. Sad znate, ako bih duže posmatrala. Zanima me kako biste mene naslikali. Ne znam još. Možda kao eksploziju ljubičastih i sivih tonova. Možda kao splet mekih, treperavih linija, nalik na alge pod vodom. A među njima dva oka, dvije ribe. Nisam ni slutila da ličim na akvarijum. Kako li vama izgleda ovaj grad? Ja ga u stvari vidim tek uveče, kad se upale svjetla. I na što vam onda liči? Na sazvježdje. Obala rijeke Mliječni put, a glavna ulica Veliki Medvjed. Veliki? Medvjed. Dođite večeras pa ćete vidjeti. Tamo je glavna ulica. Odavde već umem i sama. Hvala vam. Hvala vama. Večeras kad se vratim gore u svoj čardak, zapalit ću lulu, gledat ću dole na grad i neću biti sam. Zar ste inače sami? Obično... obično nisam. Molim vas, još jedan put, raspitajte se za Vandu Kos. Čekajte! Vi ste ovamo došli samo da nađete Vandu Kos? Da. Htio bih zaista da vam pomognem. Morali biste mi reći nešto više o njoj. Ja ovaj grad dobro poznajem, odrastao sam u njemu. Šta radite večeras? Ne znam. Večeras ću u hotelu. Dobro. U osam? U osam. I jednu rakiju. Vi ste još jednom išli do kuće uz onu strminu. Nisam je ni osjetio. Kažu da nova, neobična osjećanja daju čovjeku krila. Možda sam ih već dobio. Morat ću da provjerim prije no što legnem. Zaista. Kako bi čovjek s krilima spavao. Hvala. To vam je bio jedini brat? Jedini. Kome ste pisali u Sarajevo? Njegovoj bivšoj gazdarici na staru adresu. I ona vam je odgovorila da je uhapšena u ljeto 44. I da o njemu više ništa nije čula. A onaj podatak o Jasenovcu? To sam dobila od Crvenog krsta, a poslije od komisije za ispitivanje ratnih zločina. Znači sigurno je stradao. To je utvrđeno. A ta Vanda, kakve veze ima ona s tim? Evo, reći ću vam. Pre 15 dana posjetio me jedan čovjek. Imam za vas jednu poruku od brata, rekao je. Možete zamisliti kako mi je bilo. Onda mi je spričao da je bio u istom transportu s mojim bratom, za Jasenovac. Pavle mu je rekao da ima majku i sestru koje žive u Beogradu i dao mu ovo za mene. Zamolivši ga da me potraži, ako ostane živ. I to je sve? To je sve. Čim sam mogla, sela sam na vozi, došla ovamo, ali eto, Vande Kostu više nema. Ako se ne vratim, potraži Vandu Kos. Šta mislite, zašto vam je brat uopšte poručio da je potražite? Ne znam. Vjerovatno je bila u nekoj vezi s njim. Možda zna zašto i kako stradao. Bila bih joj zahvalna i za najmanji podatak o njemu, o njegovim posljednjim danima. Razumijem. Čovjeku teško pada da neko komu je bio blizak, najbliži, odjednom utonu uništavilo bez traga i glasa. Meni je majka umrla dok sam bio zarobljeništvo. Moja je umrla tuge za Pavlo. Prosto se ugasila. Zašto ne biste dali oglas? Slušajte, ovako će. Molim svakoga ko nešto zna o Vandi Kos da javi Olgi Bojanić u Hotel Evropu. Onda ćemo posjetiti muzičku školu. Tamo mora biti nekoga ko je radio sa vašim bratom. Mislim, nekoga koga je bliže poznavao. Zatim ćemo do njegove bivše stanodavke. Adresu još imate? Imam. Eto, vidjet ćete. Ako ta poruka nije neka mistifikacija. Ako je ta Vanda postojala, ući ćemo je u trag pa je otišla na kraj svijeta. Počinje mi sama da verujem u to. Ovo je Beethoven.
Nemam pojma. I vi ste sestra jednog muzičara. Mene je drugo zanimalo. Htjela sam da postanem lekar. Volim što to niste postali. Zašto? Možda bih danas lečila kratkovide. Na to nisam pomislio. Pa što niste studirali? Kad je izbio rat imala sam 19 godina. A poslije rata? Onda sam već imala nešto više od 19, a energije nešto manje. Da je Pavle ostao živ, on bi mi pomogao. Da. A ko zna zbog kakve slučajnosti stradao? Nadam se da će taj profesor nešto znati o tome. Tempo još nije postignut, Ivka, da znaš. Još je to neizrađeno. Ovaj rondo treba još da radiš, glavu da ne dižeš. Čuješ li me? Profesore, molim vas dođete u moj kabinet. Zašto? Sestra, da se opet nije neko žalio? Pa ne, Marić. Ako je zbog ocjena, htio bih odmah da vam kažem. Ja svoje ocjene ne povlačim. Ne, Marić, nisu u pitanju vaše ocjene. Tu je sestra pokojna profesora Bojanića. Bojanića? Pavla Bojanića? Htjela bi da sazna nešto više o životu svoga brata ovdje, prije no što je stradao. Ja ga nisam poznavao. A vi ste, koliko znam, bili stalno u školi. A šta ja znam o njemu? Šta uopšte čovjek zna o čovjeku? Bio je dobar muzičar, to znam. A kao pedagog nije vrijedio ni pet para. Pa dobro, dođite i recite to njegovoj sestri. Tivka, ne spavaj. Radi. Jeli, pokojni Pavle, u tvoje kući stanovao? Možda bi i ti znala što reći. No da, ti si bila balavica. Suprug? Ne. O, pardon. Ja sam Luka Andrić. A tako? Čuo sam za nekog Luka Andrića slikara. Kažu da nije loš. Ja sam taj. A vi ste taj. Mm-hmm. E pa drago mi je. Neobično mi je drago. Ja sam veliki ljubitelj slikarstva. I sam pomalo slikam. Znate, Engrova violina. Naravno, mutatis mutandis. Engri u dokolici svirao, a ja u dokolici slikam. Kolega. Ah, da. Jadni Pavle. Poznavao sam ga dobro, kako da ga nisam poznavao. Radili smo zajedno 5 ili ne čekajte, 6 godina. On je pred rat došao k nama, je li tako? Da, 2 godine pred rat. A imali smo tada dobar kolegijum i dobru generaciju đaka. Sve se to rasturilo. Ginuli su i đaci i profesori. Eno table dole u auli. Ja, Sela Ger. Dozvolite, vi ste često bili sa pokojnim Pavlom. Jeste li možda sarađivali sa njim? Mislim, ilegalno, politički. Ja? Ja se nikad nisam bavio politikom, molim vas, ni sad. Politika i muzika to ne ide. Ja sam to govorio i pokojnom Pavlu kad bi počeo da mi soli pamet. Pardon. Znate, bili smo kolege, pa mogu tako da kažem. Molim vas, profesore. Molim. Vi ste viđali Pavla posljednjih dana, mislim, pre no što je odveden. Dakle, u školi jesam, van škole ne. Moram reći, naše prijateljstvo nije prelazilo granice kolegijalnih odnosa. On je predavao violinu, ja klavir. Ali ako ga niste viđali van škole, znate li koga je on viđao? Je li imao nekog prijatelja za koga ste vi znali? Ili prijateljicu? Prijateljicu? Čekajte, da. Bila je tu jedna kolegica, pijaniskinja. S njom je često bio zajedno. Skupa su muzicirali. Oh, ne mislim ništa loše. Uostalom, bila je ružna jadnica. Dug je nos imala. A pokojni Pavle... Kako se zvala? Da li se sećate? Kako da ne? Čekajte. Zvala se Milovanov. Da, Anka Milovanov. S
Sjajno, profesore, sjajno. To je dragocjen podatak. Olga, zapišite to ime. A profesor će se sigurno sjetiti još nekoga koji je bio blizak Pavlu. Mislim... No da, sjetio sam se. Imao je jednog prijatelja koji ga je često sačekivao pred školom. Njega i sad vidim u gradu. Mislim da je to neki književnik ili novinar. Zove se Hodžić ili Hadžić, tako nešto. Dakle, lako ćete ga naći. Da, da, dobro sam se sjetio. Njega vi potražite. Hajde. Šta je? Čitaj. Rubrika traže se. Molim svako ko nešto zna o Vandi Kos da javi Olgi... Da javi Olgi Bojanić u hotel Evropu. Olga Bojanić. Pa to mora da je Pavlova sestra. Kako li je saznala za Vandu? To sam se odmah i ja upitao. Šta misliš ako sve sazna? Može li sestra da oprosti ubici svoga brata? Izbaci ovaj oglas iz šifa što diskretnije možeš. Ne mora sutra da izađe. A ja ću još da razmislim šta ću. No. U redu, Rasime. Jesam li ti ja još onda govorio ne vrijedi to zataškavati? Jednog dana će se sve saznati. Molim te, prestani. Daj mi gradski komitet. Halo, ko je tamo? Hoću druga Kostu. Jeste, hitno je. Halo, Kosta. Slušaj, sjećaš li se slučaja Pavla Bojanića? E, pazi, sad se ovdje pojavila njegova sestra. Ne, nisam je vidio. Dala je oglas u naš list. Traži Vandu Kos. To sam već uradio. Šta? Čekaj, Kosta, moraš mi pomoći. Nisam samo ja tu stvar. Šta? Da je pronađen? Ja? I šta da joj kažem? Jeste li čuli što reče nastojnica? Da su ovi bili ustaše. Ma ta je svašta nadrobila. A o vašem bratu zna samo toliko da je davo napojnice. Zato je on za nju bio fini gospodin. Stani malo, Ivka, molim te. Šta još hoćeš od mene? Pa stani kad ti kažem. Pusti mi, ili ću da vičem. Neću da te pustim dok mi ne kažeš zašto bježiš od mene. Znala sam da ćeš to da me pitaš. E onda ćeš toliko lakše da mi odgovoriš. Pusti me pa ću ti reći. Ne sačekuj me više i ne prati me, ostavi me na miru. Ali zašto, Ivka? Objasni mi zašto. Jer ja ne mogu nikoga da volim. Rekla si mi prije 3 dana da me voliš. Slagala sam te, eto. Možeš sad još jedan put da me poljubiš, posljednji put. Ma šta izvodiš? Hoćeš ili nećeš? Dobro, hodi ovamo. Mrzim te. Vidjet ćemo se sutra. Koga tražite? Gospođu Marek. Ona je bolesna, šta ste htjeli? Gospođa Marek je vaša majka? Bak. Aha. A možemo li s vama da razgovaramo? O čemu? Dozvolite da uđemo, pa ćemo vam reći. Izvolite, vidjet ću da li baka može da ustane. Recite staroj gospođi da je došla sestra Pavla Bojanića. Vi ste sestra profesora Pavla? Da, njegova rođena sestra. Ne razumem to uzbuđenje. Izgleda neko nervozno derište. Ona scena malo prije na stepeništu. A jesi li rekla da ja ležim? No. Samo to mi još treba. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite sjesti. Izvinite. Ja ne čujem dobro. Govorite glasno. Htjela bih samo... Ivka mi reče da ste vi došli po stvari profesora Bojanića. Ali, bako, ja nisam rekla ništa o stvari. Moram vam reći da tu nema nikakvih njegovih stvari. Uopšte nije imalo smisla uznemiravati mene, staru ženu. Izvinite. Ja sam zbog njega imala dosta neprilika. Molim vas, moj sin je bio domobranski časnik, a meni iz kuće hapse Cimergera. To nije bilo pošteno s njegove strane da od moje kuće napravi arsenal. Molim vas, u klaviru su našli pištolj. Ivkica je bila još dijete i tako se sirotica bila prepala kad su tu njega stali ispitivati, šamarati, te je pala u nesvijest. Morala sam zvati ljekara, razumijete li?
Šta su mi napravili od stana? Švajnoštal, sve su pretresli. Molim vas, ovaj divan na kome sjedim, prevrnuli su i gurali lampu među federe. I sad vi dolazite meni i pitate za stvari profesora Bojanića. Slušajte, gospođo, nismo mi došli ni po kakve stvari. Došli smo da vas pitamo da li ste poznavali Vandu Kos. Vandu Kos? Ne. A zašto vi pitate za tu osobu? Je li ona šta skrivila? Nije. Mislimo da je bila u nekoj vezi sa profesorom Bojanićem. U kakvoj vezi? O, pardon, to se mene niš ne tiče. Ja te stvari u mojoj kući nisam dozvoljavala. 20 godina ja izdajem ovu sobu i nikad nikakav skandal nisam imala. Uvijek sam pazila koga primam u kuću. Samo gospodin Bojanić je meni napravio blamažu. Čujte, gospođo, znate li vi da je profesor Bojanić poginuo? Da su ga ustaše ubile? A ovo ovdje je njegova sestra. Mogli biste imati malo obzira. Obzira? A zašto da imam obzira? I moj sin je poginuo u ratu. Pa šta? Rat je rat. Ostala sam podstaro sama sa ovim djetetom koga treba podići školovati. Zašto da imam obzira? Hajde. Doviđenja. Molim vas, gdje vas mogu naći? U hotelu Evropa. Zašto? Htjela bih da razgovaram s vama. Nasamo, još danas. Dobro, čekat ću vas popodne. Ivka, što radiš tamo? Pusti ih, vrag, dođi ovamo. Zdravo. Al kad mi majku i oca krije had, brat drugi ne može se više roditi. Šta kažete? To kaže Antigona Sofoklova. Tako, igrali ste Antigonu? Laskote mi. To je uloga koju nikad neću dobiti. A lepa je, divna. Čujte ovo, za ljubav, ne za mržnju, ja sam rođena. I ja tako mislim. To je opet Antigona. Olga, zašto ste se snuždili, glavu gore? Mislim na Pavla, u kakvoj kući stanovao. Ne budite naivni. On je namjerno stanovao u kući domobratskog časnika. U svakom slučaju, naša jutrošnja anketa nije mnogo uspjela. Počinjem da gubim nadu. Čekajte, sutra izlazi vaš oglas. Da, neću smeti da napuštam hotel. Nabavite mi neku zanimljivu knjigu. Biću ja uz vas i nastojat ću da budem zanimljiv. Slušajte, Luka, kako da pronađem onog Hođića o kome je govorio profesor? Ja otprilike znam ko bi to mogao biti. Ako se slažete, sam ću ga potražiti. Hvala. Žao mi je što sad moram da vas ostavim. Dokoliko? 6, 7? Tako, dok se ne smrkne. A ne biste li vi možda došli onda gore do mene? Da vidite kako to izgleda kad se u gradu upale svjetla. Dobro. Čekajte me. Da sam to ranije znao, ubijedio bih opštinu da večeras priredi vatromet. Možda još nije kasno ako imate veza. Ne brinite, čim se bude vratila, kazat ću. Ako hoćete, možete da ostavite poruku. Evo je. Vi ste Olga Bojanić, sestra Pavla Bojanića. Da? Ja sam Hadžić, novinar. Pavle mi je bio dobar drug. A, tako. A kako ste saznali da sam tu? Pročitao sam onaj vaš oglas koji sutra neće izaći. Ne razumem. Pa ja sam ga, znate, kao urednik povukao. Objasnit ću vam zašto. Da sjednemo negdje. Jeste li imali veze s bratom za vrijeme rata? Ili vam on pisao Vandi? Ne. Dobila sam samo jednu vrlo nejasnu posmrtnu poruku od njega. Evo je. Žao mi je, ali moram vam reći da Vandu Kos uzalud tražite. Zašto? Ne živi više u Sarajevu. Ona više nigdje ne živi. Vi ste i nju poznavali? Samo iz viđenja. Pavle ju je bliže poznavao. Ne, hvala. Ja sam mislila da je to bila Pavlova devojka. Neka ljubav. Pa, bila je i to. U tom i jeste njegova nesreća. Kako? Da ga ni ona izdala? Ne, nije. Ona je bila neobično lijepa i neobično smjela. Upravo lakomislena. Jedinica nekog sudije koji je od malena sve dopuštao. Vi kao da ipak nju krivite za Pavlovu smrt. Ako ste znali da je ta ljubav za Pavla opasna, zašto ga niste upozorili? Učinio sam to više puta, ali opreznost nije bila ni njegova ni njena vrlina. Dobro, molim vas, pa šta se u stvari dogodilo? Da nisu oboje stradali zbog nečije ljubomore? Jeste li vi ikada razmišljali koliko je ličnih tragedija bilo u ratu? K
Kad bismo ispitivali svaku pojedinu i svako je tražili krivca, ne bi nikad bilo dovoljno sudija, porotnika i dželata. Ja sam, znate, neko vrijeme po oslobođenju bio i sudija. Čudno je što mi to govorite, ako vam je Pavle bio drug. Oprostite, htio sam samo da vas zaštitim od neprijatnih iznenađenja, jer Vanda Koš nije bila odavde. Živila je tu samo 2 godine za vrijeme rata. Možda je u ovom gradu neko pamti jedino kao djevojku koja je išla s njemačkim oficirima. Kako? Imala je tajnu vezu s Pavlom, a javno s njemačkim glavešinama. Shvaćate li? I da je sutra na osnovu onog vašeg oglasa došlo 3-4 ljudi da vam to saopšti, kako biste se osjećali? Veoma neprijatno. Vi prema tome odobravate što sam povukao onaj vaš oglas? Da, hvala vam. Imam kroz 10 minuta sastanak redakcije, inače bih rado s vama duže razgovarao. Ako vam zatreba još kako objašnjenje, molim vas obratite se meni. Ne lutajte okolo. Doviđenja. Doviđenja. To 17, molim. Ovdje ima nešto za vas. To je još sinoć neko predao, ali dežurni mi je rekao tek malo prije. Hvala. Da? O, Ivka. Sedi. Dakle, Ivka, o čemu si htjela da razgovaramo? O vašem bratu. Baka je o njemu tako ružno govorila, a ja... A ti? Ja sam ga volila. Bila sam zaljubljena u njega. Ti si bila dete. Koliko si godina imala? 10? 13. Nisam više bila sasvim dijete. No dobro, volela si ga. Njemu je tada bilo 27. 8. Zar ti nije izgledao star? Star? Cijeli moj razred bio je u njega zaljubljen. I sve su mi drugarice zavidile što on kod mene stanuje. Ja sam bila izmislila priču da i on mene voli i da mi noću dolazi u sobu. Ivka, to nije bilo lepo. Meni je bilo lijepo. Ja sam skoro i sama počela da vjerujem u svoje priče. Ali onda je k njemu počela da dolazi... Ko? Neka devojka? Pričaj dalje kad si počela. Meni se nije sviđala. Mazala se kao glumica, pretjerano. Kako se zvala? Da nije to bila? Da, Vanda Kos. Ja sam ih uhodila, gledala sam kroz ključavnicu, prisluškivala. A o čemu su govorili? Zašto me to pitate? Ništa, onako. Ja, zapravo, nikad nisam mogla da ih dobro čujem. Samo poneku riječ. A o toj Vandi? Ništa više ne znaš, nego da se mazala kao glumica. Da, htjela sam da vam kažem. Ona je išla s Njemcima. Ja sam je vidjela jednom u automobilu. Kazala sam to i njemu, profesoru Pavlu. Šta je ona to rekao? Nasmijao se. Hvala Ivka, ti si dobro dijete, rekao mi je. Sad moram da idem. Oprostite, oprostite! Kako su to gluposti? Šta da ti oprosti? Pa to je bila čista detinjarija, ta tvoja izmišljena ljubav. Najbolje bi bilo da sve zaboraviš. Jesi li razumela? Da, pokušat ću da zaboravim. No vidiš, to je razborito. Čime se inače baviš? Ideš li u školu? Muzičku, sprejam se za akademiju. Pa želim ti uspeha. Šta ti je, Tomina? E, molim te, prekini, to može da pričeka. Uzmi ti ovo. Kako ide? Čekamo one nove mašine koje si obećao. Slušam te neki dan na radničkom savjetu. Vezeš li vezeš? Dobit ćemo ih, ne brini. Nove nosate iz Njemačke. Jer i kad si već pomenuo Njemačku, šta si uradio s onom stvari? S onim oglasom Pavlove sestre. Govorio sam s njom. Kada? Ti si li joj sve rekao? Nisam baš sve. Koliko da je Vanda poginula. Misliš da ona neće i dalje čačkati? Ne znam. Nadam se da neće. Možda bi bilo bolje da si joj sve objasnio. Ja. Otkud znam da je ona čovjek kome se može reći istinu? Ali ona je Pavlova sestra, je li tako? Jeste, pa šta? Pavle je bio naš u redu, ali o njoj ništa ne znam. A kako izgleda? Vrak bi je znao, nosi štikle ovake. Mm.
to ste vi. Hvala. Dobroveče. Dobroveče. Pazite na prag. Zadotili ste na vatromet. Svečanost je davno počela. Lepo je. Ove sveće, je li to radiš ti, Munga? Ne. Večeras moj reo nema struje. Hvala. Mislio sam već da nećete doći. Imala sam čudan razgovor. Upravo dva razgovora. Moram da vam pričam. Prvo ćemo podijeliti večeru koju sam spremio. Ako tako lepo kuvate kao što slikate... Onda šta? Onda će večera biti veoma laka. Kako to mislite? Pa abstraktna, ne? Da, samo nisam zaboravila da vas zahvalim na onoj slici. Odmah sam je okačila na zid. Sad mi pade na pamet. Možda sam je okrenula naopako. Evo vam jedna vrlo realistična mrtva priroda. Recite mi sad šta mislite o tom Hadžiću i Maloj. Mislim da je taj drug Hadžić čudan svat. Neubjedljiva je njegova priča o nekakvoj fatalnoj bandi. Sve je to Bože rekao njoj i Pavlu, samo nekako su stradali. Da. Kad bismo bar mogli ući u trag njenom ocu. On je bio sudija, treba pitati u sudu. Znate šta mi pada na pamet? Možda baš taj Hadžić nosi na duši Pavla i Vandu. Mislite, on ih je mogao izdati? Ne znam. U svakom slučaju on nešto krije. A i ta mala Marekova. I ona možda zna više nego što priznaje. Ona je još uvijek dijete. Deca rata su rano sazrevala. Strah i mržnja bili su im učitelji. I ja sam u ratu naučila mrzeti. Govorila sam sebi. Jednog dana neko će da mi plati za sve. I za strah od bombi, i za policijski čas, i za broju. I za majčine suze zbog Pavla, i zbog prekinutog školovanja. Skuplja se to u čovjeku. Skuplja. Verujte, kada bih danas saznala ko je izdao Pavla, svetila bih se bez milosti. Oprostite, Luka. Ali možda će biti bolje da se više ne viđamo. Zašto? Malo što ste me pogledali tako čudno. Vi na kraju krajeva do prekjuče niste znali ni da postojim. A sad... Čuvajte haljinu od boje. Nastavite. A sad, šta? Moram vam reći. Ovdje se sa mnom dogodilo nešto čudno. Odjednom ne mogu više da se pomirim sa Pavlovom smrću. Sve mi se čini da on nije morao da pogine. Neko mi je brata gurnuo u smrt. Ja moram da ga pronađem. Vama hvala na dobroj volji da mi pomognete, ali mislim da ću dalje morati sama. Olga, dajte mi ruku. Znate, ja sad ovo ne glumim. Ozbiljno vam govorim. Ja ni na pozornici mnogo ne glumim. Osjećam da govorite ozbiljno. Ne znam, Luka, da li treba. Da li bih mogla da zahtevam i od najboljeg prijatelja da učestvuje sa mnom u toj mojoj privatnoj ekskurziji u prošlost? Od mene sve možete da zahtevate. Zar vam to još nije jasno? Tiho, da ne čuje vaša devojka. Ona ne razumije naš jezik. Kao prošli put da se zadovoljiš samo izjavama partijskih sekretara. Razgovaraj sa ljudima na terenu, sa radnicima. Kritiku mi daješ to oštriju i otvoreniju i ne boj se. Ko je? Što upadate tako? A ti si Ivka. Sjedi tamo. Tako mislim da smo se sporazumjeli. Hajde. Sretan ti put. Hvala, Rasime, i ne brini. Ovaj put će vas sve iznenaditi. No, Ivka, kako je? Zašto ste me zvali? Htio sam samo da te upozorim da ovih dana paziš šta radiš i govoriš. U Sarajevo je došla sestra Pavla Bojanića.
Nju zanimaju okolnosti njegove pogibije. Saznala je i za Vandu Kos. Ništa nije saznala. Otkud ti to znaš? Bila je kod nas. Razgovarala je sa bakom i pitala za Vandu Kos. Tako? A ti si bila prisutna? Pa kako si se ponašala? Jesi li bila mirna, pribrana? Znači nisi. Eto, znao sam. Slušaj, Ivka, ja sam učinio za tebe sve što sam mogao. Ali ako ti budeš još pravila izgrade, padala u histeriju u bioskopu kad se prikazuju ratni zločini, vrištala na ulici jer ti se neko učinio sličan Pavlu, pisala smušena pisma meni i Kosti. Nisam uradila ništa rđavo. Ja ću da dignem ruke od tebe. Jesam. Zaplakala sam kad je baka pričala o onoj noći, kada su ga odveli. Ali poslije sam to popravila. Kako si to popravila? Ugovorila sam sastanak s njom i našla je u hotelu. I onda sam ispričala za Vandu. Da je krišom dolazila Pavlu, a da se meni to nije sviđalo jer je ona išla i s Njemcima. I ništa više, samo sam joj to ispričala. Tako, i ništa više. A šta ti je i to trebalo, ti čurko jedna? Da ideš k njoj i da brbljaš? Mislila sam da treba da joj objasnim zašto baka nije znala za Vandu. Genijalno, zaista. Jeli, da nisi mene pominjala? Nisam. Kad si bila kod nje? Juče poslije podne, ona je u podne bila kod nas. A kako je ona primila tu tvoju priču? Šta ti je rekla? Pa, da su to djetinjarije i da treba sve da zaboravi. Naravno, ko bi mogao i pomisliti. Slušaj, opomenuo sam te. Ne čini više gluposti. Dosta si ih počinila, razumiješ? Dosta! A sad idi, idi mi s očiju. Ja više ne mogu ovako! Ja to više ne mogu podnijeti! No, no, smiri se. Bio sam opet malo grub, jer? Ali ti znaš da ti ja zlo ne mislim. Hajde, obriši suze. Jeli, kako napreduješ u školi? Jesi li spremna za ispit? Morat ćeš opet jednom da mi pokažeš šta znaš. Prošli put mi se jako dopala ona stvar, oni oblaci. Od koga ono bijaše? Što si smiješ, zaboravio sam, pa šta? Debussy. Debussy. Ta djevojka sa lanenom kosom. Vidiš da sam nešto upamtio. A kako izlazi šakla s bakom? Često mi izgleda... Šta? Ona je, ne znam, neki put govori o mrtvima kao da su živi. Kao da su živi. A bi li imao koga da ostane uz baku, ako bi ti nekud otišla? Zašto? Kuda da odem? Vi to zbog Pavlove sestre. Ma ne, zbog tebe. Pomislio sam možda bi ti dobro činilo da odeš malo odavde, recimo negdje na selo, da se odmoriš. A Pavlova sestra je već možda i otišla iz Sarajeva. Evo da provjerim. Halo, Evropa? Vi ste imali jednog gosta, neku Olgu Bojanić. Da, da, iz Beograda. Jer ona još tu? Kako? Ostavila je stvari. Aha. Znači, vratit će se. U redu, hvala. No, šta misliš? Ne bi li za tebe bilo dobro malo planinskog vazduha? Ja imam sestru učiteljicu na Rumaniji. Ona jedna stotinu đaka, možeš kod nje. Pomagat ćeš je malo, hoćeš li? Ako se stari arhivar prevario, ako sudija Kos ne živi ovdje? Onda smo napravili lepe izlet. Vodit ću te na ručak, na pastrmke. Ja ne volim ribu. Ali ja je volim. Uđite samo, izvolite. Eto, to je moj brat, Andrija, Vandin otac. Priđite mu slobodno, pogledajte ga. Takvog su mi ga sa ulice donijeli, prije 3 godine. Sad možete zamisliti šta sam ja pretrpjela. A da li što čuje? Da li što razumije? Sve on jadnik razumije, gleda vas u usta i razumije. Govorite mu vi slobodno, recite zašto ste došli. On voli posjeta. Ali možda nije... Izvinite, samo da ih vratim na mjesto. Očistila sam im kavez. To su njene ptice. Možda mu ne bi trebalo pominjati kćer. Zašto? On je obožavao svoju Vandu.
Ah, to dijete, kakva je samo bila, da vi znate. Evo je. Evo je tu na slici. Živa lutka. Od njene 15. muškarci su trčali za njom. A on je razmazio. Sve je radila po svojoj ludoj glavi, pa je na kraju i izgubila glavu. Pa šta je to njoj trebalo? Da smo bar znali šta ona radi, lakše bismo podnijeli. Je li, Andrija? Kako je tebi bilo kad su joj švabe pjevale serenade? Ali nikad nisi dao da se o njoj ružna riječ kaže. Uvijek si mi govorio, pred mojom će Vandom ljudi kape skidati. I to se obistinilo, bio si u pravu. Evo, pokazat ću vam. Tu je članak, a tu vam je i Vandina slika. Čekajte, molim vas. Ovo su naše novine, posle rata. Da, da, sarajevske. Iz prvih dana poslije oslobođenja. Dobro, recite, znači da su Vandu ubili Nemci? Naravno. A šta ste vi mislili? Pa mi smo vam odmah rekli. Došli smo da saznamo kako je poginula Vanda Kos. Luka, ko zna čemu smo mi ovdje ušli u trag? Zar ti nisi zadrijemala? Ne. Sada sam potpuno uvjerena u to da je kriva za Pavlovu i Vandinu smrt nekog ko ne smije biti kompromitovan. Na koga misliš? Na Hadžića? Ako nije krivac, on je saučesnik. Zašto bi inače bacio u koš moj oglas? Možda mu je neko to naredio. Ne boj se. Natjerat ćemo ga da otvori karte. Da. Ali prvo ću da potražim malu Marekovu. I ona nešto zna. Kad bismo mogli on nešto izvući. Olga, ne bi li sve to trebalo ostaviti za sutra? Dok stignemo, bit će kasno. I onako ne bih mogla da spavam. Ako je mala već legla? Još nema 9. Ali Olga... Šta me se tiče da li ko spava? Da li ću koga uznemiriti? Ja sam ti rekla da to i hoću da nekog uznemirim. I da mu ne dam da spava. O, moje poštovanje, vi me se sjećate, zar ne? Profesor Marić iz muzičke škole. Dobroveče, profesore. Vi ste sigurno pošli do Marekovića. Da, vi ih bliže poznajete. Pa znate, otkad mi je pokojni Pavle doveo malu, imala je onda tek 10 godina. Vrlo je talentovana, samo da je malo staloženija. Eto, slušajte, palavica, naljutio sam je i sad se sveti klavir. Zamislite, ja je spremam za prijemni na akademiji, a ona odjednom riješila da ode nekud na selo. I eto, pio sam i rekao joj, Ivka, takvi su to kaprisi, jesi li ti normalna? Slušajte kakvu snagu ima beštija, nikad čovjek ne bi rekao. Vi je poznajete, zar ne? Da. Molim vas, recite joj i vi da ne čini gluposti. Reći ću joj, ne brinite. Hvala vam, laku noć. Laku noć, profesore. Ko je? Olga Bojanić. Dobroveče, Ivka. Možemo li ući? Baka već spava. Ne mogu da je budim. Uzima pilule za spavanje. Ne treba nam vaša baka. S vama smo htjeli da razgovaramo. Ja sam vam rekla sve što znam. Ne vidim šta bi... Možda nisi sve rekla. Ali ja ne mogu, ne smijem. Vi me ne možete prisiliti. Smirite se. Niko nema namjeru da vas prisiljava. Ti si mi jučer rekla da si viđala Vandu Kos s Nemcima. A zar ti ne znaš da su oni poslije ubili? Ubili? Pa da, zar vam nisam rekla, ubili su. Zašto? Ne znam. Ko izdao nju i moga brata? Ne znam. Znaš, Ivka. Ali neko ti je naredio da šutiš, je li tako? Nije, nije. Šta je? Nećeš da nam kažeš? Dobro, mi ćemo saznati sve i bez tebe. Ali onda ćeš i ti odgovarati, razumiješ? Ne, ne razumijem. Ja ništa ne znam. Molim vas, ostavite me, ostavite me! Laku noć, Ivka. Ako svojim čutanjem kriješ nekog, znaj da si i ti kriva. I ništa ti ne vredi to bežanje u selo. Ako bude trebalo, naći ću te i tamo.
On je noćas dežuran. Dole na prelomu. Morat ćete ga pričekati. Izvinite, sad smo zaključili večernje izdanje. Dole je kao u hamamu. Ako se ne varam, vi ste slikar, Luka Andrić. Da niste možda i vi neki rod Pavlu Bojaniću? Ne, prijatelj sam njegove sestre. A, tako. Dakle, šta se dogodilo? Možda ipak želite da objavi vaš oglas? Možda bi to bilo najbolje, jer bi se možda našao neko ko bi mi rekao istinu o Pavlu i Vandi Kos. Pa ja sam vam rekao sve što sam njima moglo reći. Imam razloga da u to sumnjam. Prostite, Pavle mi je bio veoma drag. I u to sumnjam. A možete li mi reći zašto? Možete li vi prvo nama reći, zašto krijete činjenicu da su Vandu Kos likvidirali Nijemci? Vi mene niste pitali ko je likvidirao Vandu Kos. Da ste me pitali, rekao bih vam. Rekli ste mi čitav niz manje važnih podataka. Ovaj ste prečutali. Ne vidim zašto je baš taj podatak važan. Ovo, druže Hadžiću. Je li ovo slika Vande Kos? A ovo je li vaš potpis? Jeste. Vi ste, znači, lično prije nekoliko godina pisali o njoj kao hrabrom borcu. A sada vam iz nekih razloga nije važno da to pominjete. Reći ću vam otvoreno šta mislim. Vi štitite nekoga ko je kriv za smrt Vande Kos i Pavla Bojanića. Uh-huh. A šta vi mislite? Druže Hadžiću, vi ste mi sami rekli da dođem k vama ako me bude još šta zanimalo u vezi s Pavlovom pogibijom. Je li tako? Tako je. Ali vi niste došli k meni. Iz kakve ste arhive iščeprkali te novine? Iz arhive porodice Kos. Pronašli ste staro Kos. Čestitam. Meni nije stalo do toga da izigravam isljednika. Htjela sam samo od vas da saznam istinu, pre nego što se obratim vlastima. A zašto da se obratite vlastima? Vama to nije jasno. Hajdemo. Svaki dalji razgovor je suvišan. Čekajte. Vidim da dalje nema smisla kriti istinu. Vi biste možda do nje došli sutra na drugi način. Sjedite. Reći ću vam sve. U slučaju Pavla Bojanića meni je bila povjerena istraga. Ja sam sam to tražio, jer me se njegova smrt teško kosnula. Trebalo je pronaći koga je provalio u posljednjem času pred samo oslobođenje. A kad sam pronašao krivca, vidio sam da se on ne može kazniti. Kakav je to bio krivac koji se nije mogao kazniti? Maloljetnik. Dijete. Djevojčica od 13 godina. Ivka? Da. Ivka. Bila je ljubomorna na Vandu. Uhodila je Pavla kad se sastajao s njom. Rekao sam vam da je Vanda bila naš obavještajac. Prenosila je Pavlu podatke iz njemačkog štaba. Činila je to više iz ljubavi prema Pavlu, nego zbog nekog svog stava, ubjeđenja ili šta ja znam. Ivka, međutim, nije o Vandinom radu ništa znala. Ni o Pavlovom. Ona je bila prosto ljubomorna. Jednog dana se izbrljala pred svojim stricem, Ustašom. Rekla je da Vanda često dolazi Pavlu. Samo to je rekla, da se viđaju. Ali to je Ustašama i Njemcima bilo dovoljno. Ivka je shvatila što je učinila tek poslije rata, kad sam je ja ispitivao, a bolje da nije. Bolje da joj nisam rekao što je učinila. Jer ona se od tog udarca ni do danas nije povratila. Zato smo nas nekoliko iz gradskog komiteta riješili da joj pomognemo, da nađe svoj put, da se otrgne od sredine u kojoj je rasla. Riješili smo da je zaštitimo, koliko je to moguće, od svega što bi je podsjetilo na prošlost, pa i od vas. Eto, sad je na vama da kažete da li smo dobro postupili. Nisam sad u stanju da mislim. Luka, hoćeš li da me ispratiš? Ne napuštajte. Uzmite naša kola da vas odbace. Daj mi 2884. Halo, Kosta. Ovdje Rasim. Nisi još legao. Slušaj, bila je tu sestra Pavla Bojanića. Morao sam sve da joj kažem. Morao sam, objasnit ću ti. A ne znam, valjda će da shvati, ne izgleda mi zla. Mislio sam, čekaj da ti kažem. Trebalo bi onu malu obavijestiti za svaki slučaj, da se ne iznenadi ako šta bude.
Da, pa ja sam to uvijek tvrdio da je mala prava jasika i da treba s njom oprezno. Šta sad ti meni? U redu. Vidjet ćemo sutra. Laku noć, hvala. Luka, bio si beskrajno strpljiv. Bez tebe ne znam kako bih. Osti me sada samo, molim te, do ujutru. Hoću, ali da mi nešto obećaš, da ćeš odmah leći i pokušati da zaspiš. Dobro. Sad znaš ko ti je izdao brata. Govorila si o osveti. Laku noć. Olga, zar ne uviđaš da nemaš kome da se svetiš? Budi razumna. Ne uviđam ništa. Ostavi me, Luka, mislim da još ima vremena da me ostaviš. Slušaj, Olga. Mene su često u životu opominjali. Olga, budi razumna. Olga, razmisli. Ali sada neću da razmišljam, razumeš li? Neću. Šta je to? Malo čas je neko doneo. Molim vas, pozovite mi taksi. Brzo. Da, odmah. Halo, ovdje je Evropa. Pošalji mi odmah jedna kola, molim te. Kuda si pošla? Dobro što si tu. Evo čitaj, moraš sa mnom. Kuda? Kod Marekovih. Vi ste me zvali? Da. Šta ste imali, rođaci? Ne, prijatelji. Znate, ne mogu vam još ništa reći. Ne znam koju je dozu progutala. Zovite telefonom interno kroz jedan sat, pa ću vam reći kako je. Dobro, doktore. Mislim da bismo sad mogli. Alo. Daj traži opet bolnicu. Alo. Bolnica? Je to dežurni? Možete li mi sad reći šta je sa Ivkom Marek, djevojkom koja se noćas trovala? Aha. Dobro. Razumio sam. Hvala. Dobre. Ljekar kaže da je na vrijeme intervenisan. Sutra je možemo posjetiti. Eto. Opet su mi napravili svinjariju. Izvinite, sad ću ga.